I pozdrav svima ljudi, nećemo snimati sa facecamom, zato što sam opet u mraku. Sljedeći epizod je sa facecamom. Napašt ćemo sa, trebali smo sa 10 izraga, ali napašt ćemo 20. Ovo je moja taktika. Idemo u jedan, kako da kažem, samo za dve zvezde ću da napadnem. Ovdje mi je Dragon, zmaj, tako da se neću uzorjavati, pobedit ću 3. Tako da tražimo veći loot. Ovo je osmica, brate mi. Ništa otpada. Sedmica. Ali mali loot. Ništa nema dobro. Ajde, ovo ćemo da napadnemo. Idemo to. Archery. Wizardy. Healer. Drug. Još archera. Healer, giant. Neću baciti džabe heal, stavit ću ovdje tu. To. Džava ovdje radi posao, tako da namjerno se brinem. Jedna zvezda je već naša. Dragonu ne mogu ništa. I napao sam TH peticu. Ovo je level 5. Inače bih rekla da su mi trojke. Ljudi to. Da, to je to. Znači, otišao tamo i svi će ovdje. Vidite kako je da ja i ovaj dragon. Niko nema ove healere, zato moj drugi TH7, a nema ni healere ni dragona, tako da to je glupo. Osvojili smo se perfect. 80. Bilo mi je 100. Počet ćemo zvati vidite da napišem, onda zaboravio sam pozdrav. Da ima nekoga. Pišite ako hoćete na klan. Mortare moram da kreidem na četvorke. A sad mi se gradi air defense i da imam 135 mjesta, airni kamp. Ovo moram posle sve da očistim. Da napišem snimam. Ovo su mi sve desetke, sedmice, šta bi neću da kredim, šta bi ja 10 za kredim. Veliki pozdrav za Jovana. Nemam builder, sad skupit ću za builder. Javim se inače još malo se završavam sa šesticom. Koliko košta treći builder?
Znači, samo trebam skupim 50, dođem to 20, pa dobro. Da stavim normalne kredite. Još 103 vizarde. Ne, 2 vizarde. 9 čenta. 2 vodnikera. Imam 2 sada. Ah, nije ni bitno. I sve. Da se meter. Imam jednu šestu. I inače, da isprobam balona tri. Idu malo manje. Da umem. Znači ovo trebam vodnikeri i balon. Dobro. Ljudi, ovaj klip ne treba mnogo, ali vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav! A ne,